Predsednik Vučić živi za narod Srbije. Zato je tokom svog predsedničkog mandata posetio skoro svako mesto u Srbiji. Slušao je šta narod Srbije ima da kaže, razumao je šta narod Srbije želi i želje građana Srbije su postale njegov radni plan, njegov dnevni raspored i njegov životni cilj. Predsednik Vučić će nastaviti da radi za svakoga od nas, od severa do juga. Nastavit će da posećuje naše gradove i sela kako bi se uverio u napredak. Mi moramo da izađemo na glasanje na dan izbora za našu voljenu, divnu Srbiju, da pokažemo našu veru u budućnost. Aleksandar Vučić, za našu decu.